Dobar dan. Dobar dan. Ajde da vas pitam. Volte. Put? Put, za. Ovaj put? A da. Ja sam sinoć stigao iz Beograda. Aha. Znamo se iz banke, znamo se ovaj... Ja sam Pavunović. Ja sam bio profesor u ekonomskoj i sa vašom čerkom sam sarađivao svoje vremeno. Nebitno, secite to. Da, ovaj, u Pirotu ekonomskoj. U Pirotu ekonomskoj, sad živim u Beogradu, prešao sam 17. u penziju i evo tu sređujem porodičnu kuću. Bravo. E, ovaj put je planiran, koliko sam ja informisan, da se prvo postave, da se zameni 700 metara azbestnih cevi vodovoda od kaptaže do centra sela. Kad se skupe sredstva, onda će to da se uradi, a iza toga sledi pravljenje neke kaptaže ovde, kaptaža ili kanalizaciona cev koja će da skuplja suvišnu vodu koja s gornje strane sela dolazi, da bi mogli da ulicu napravimo kako dobro, ovaj. Dobro, to je normalno bilo potrebno da se radi normalno, pre nego da se radi put. Jest. E, pošto to nije urađeno, a krenuli su da rade put, gde oni su ovi ljudi? Oni su samo skinuli ovo, evo i gore na ulazu tako je. Selo. Od kada ih nema ovdje? Čekaju, pa ja mislim da je još jesenas podignut, ne jesenas, proletos, nekad februara, marta, kad su završili put tako od je. Manastira do sela, onda su podigli ovaj asfalt. Ono malo što je bilo asfalt. Ono što je ostalo asfalt. Da. I onda se krenulo u te realizacije. Sad, da li će da se nađu sredstva, da li će da... Žale se vaši tu ljudi, pa, prašina, ja, ne može pa, se... Pa dobro, sad moramo da istrpimo i to. Bilo i gorih trenutaka kad smo mi bili manji i mlađi. Dobro, kako beše ime i prezime? Božidar Nikolić. Piroćanac iz Beograda. Rsovčanin sada sa na privremenom životu. Sa životom. A kad ste predavali u ekonomskoj? Od 4. do 17. 2004. Šta ste predavali? 14. informatiku. 2004. do 2017. A, bravo. Profesor informatike, bio sam 23 godine odlično, dobar zanat imate. Radnik banke. Ko je bio direktor? Bio sam šef, bio mi je prvo Hrista me je primio, pa je bio Sveta Tričković, pa je onda bio Peda Tričković. I da. Onda smo napustili 2002. kad je došla da. Ona smena vlasti, nova demokratska inicijativa, kad su se sve banke pogasile. A vi ste otišli iz Pirota, kad rekao ste? 17. 2017. Da. Dobro, pre 4 godine. Je li Marijan bio ta direktor ili nije? Marijan? Ne. Ćirić? O, Ćirić, da, on je bio u vreme, on je zamenio Vidojka. E, da, Vidojka pokojnog. Posle Vidojka pokojnog došao je Marijan, da. On je i dan danas, okay. Koliko čujem. Hvala lepo.